da sam te zvao kad je mama patila. Znaš da sam plako, ekipa ništa nije shvatila. Da sam ja jedini kome nećeš odgovoriti. Zašto nisi nešto rekao kad sam tablete znao popiti? Plinu kad sam se htio utopiti kao Silvija Plath. Znaš da sam vikao tvoje ime, da vikao sam tvoje ime. Od najgorih dana sada slažem ove rime. Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Moje rane su bile kao marijanska brazda. Riskirao se u životu bez cilja, luto vazda. Samo da osjetim nešto, rezao sam ruke. Sagradio sam zid od problema i muke. A ti ništa. Zašto ne odgovaraš? Zašto ne odgovaraš? I kada je show došao do kraja, crna šminka na licu koje plače, baš čudno otvorila se vrata raja. Možda zbilja ima nešto o svakog slajače. Nisi trebao reći ni riječi, a valjda je moralo tako. Više me ništa o smrti ne priječi, ali živjeti sada je lako. Sada znam zašto nisi odgovarao. Čekao si da bi ovo srce rasparao. Sada znam da je trebalo sve tako, da bi bilo dobro, da bi bilo ovako. Hvala ti što si mi zacijelio sve rane. Hvala ti što si mi dao ove dane. Sve ono zaboravljam i ništa mi ne znači. Kad osvizli sila, znam da si jači. Ja izborit ću se protiv svake mane, ali kako vječnost u trenutak stane. Ne bojim se, sve dok Bože imam tebe. Još jedno treba, zaboravit sebe.